Dolazak hladnijih dana za vlasnike pasa predstavlja i dodatnu brigu. Da li ih treba utopliti ili manje izvoditi u prirodu, najčešće su pitanja kada je reč o omiljenom delu dana za pse, a to je šetnja. Psi koji imaju dužu dlaku nemaju potrebe za nekim posebnim oblačenjem, dok oni psi koji imaju kraću dlaku treba se obukuje. Sad, u principu, vidite i sami kad pas drhti, kad se trese, kad mu je hladno, vi ga obučete, onaj kojom nije hladno, njega ne obučete. Sad i tu ima jedna zanimljiva stvar, ono, kad je napolje vlažno, kad je kiša, onda nije loše, mu se obuče kabanica, jer kad izađe napolje, ono, diže onu vodu na sebi, sad se ispolje, onda ga mnogo, ne znam, mnogo ga je lakše okupati kad je imao kabanicu, nego kad je izlazio napolje bez garderobe. Znači, u ovo vreme je jako bitno da se vodi računa i o tome psi koji žive na polju, da im je voda, da im nije zaleđena voda. Znači, ne sipate nikad punu šerpu vode, sipate 2, 3, 4 cm vode, da on može to da pije i to sve, onda kad dođete posle, ne znam, 2, 3, 4 sata ili ujutro, ono se zaledilo, vi onda imate gde da sipate vruće vode, da se ona hladna, da se onaj led otopi, ako napunite punu šerpu i ako se ona zaledi, onda imate muku sutra ceo dan kako taj led izladite iz šerpe. I to, ovo su iskustveno, znači nešto što već godinama to, znači sipate vode malo na dno šerpe i onda u stvari malo, nekih 5 cm, on pije voda, bude onako topla i to sve. Najbolje posle toga prospite vodu, pa opet posle 3-4 sata, pet opet mu ponudite vodu koja je na nekoj sobnoj temperaturi, da mu se ne hladi voda na polju, a ako niste u prilici, onda kažem, sipate dole na dno i uvijek dolivate vruće vode dok se to ne zagreje, da bi se istopilo i da imaju uvijek sveže vode. Iako bolje podnose niske temperature, kao i ljudi i psi vole da se tokom ledenih dana nađu u toplijim prostorijama. Nemojte samo pravite grešku, to ljudi kao preko dana, kao ja baš mu je hladno i to sve, onda ga pustiš u kuću i ceo dan se igraš s njim u kući i to sve, onda dođe veče i kažeš ja sad moramo na spavanje, on će se noćas upiškiti i to sve, onda ga uveče izbacite napolje. Mislim, ne biste voljeli ni vama to neko da uradi, kao ceo dan vas drži u kući, onda se uveče izbaci napolje. Bolje obrnuto. Nek bude ceo dan napolju, pa ga onda uveče pustite unutra da se ugreje. Kad ide napolje, se šeta, sad ove godine nije bilo puno snega, ali kad bude snega, onda bude i soli, pa kad bude soli, onda ta so hoće da im ošteti šapice, znači obavezno kad je napolju rizla so i to kad se vrate unutra pranje šapica, ima sad i tu razno raznih nekih kremica i to koje mogu se namažu i to da bi se održavale šape tokom zime kad su posebno iritirane od te soli. To su neke, znači, bitno je da ne vodite napolju nešto mnogo, da trči neki aktivan trening i to sve kad je napolju mnogo hladno jer udiše taj vazduh, znači velika verotnoća da se prehladi. I čim primetite da pas neće da jede, da ima temperaturu, da kašlje ili nešto slično, vodite ga kod veterinara. Preporučljivo je i prilagoditi ishranu tokom zime. Naravno, treba pojačati ishranu jer oni sad tokom zime troše dodatnu energiju za zagrevanje i u zavisnosti od toga o kojoj se hrani radi, ali nekih 10-15% podići količinu hrane koja se daje životinjama ili davati hranu sa više kalorija kako bi imali prostora i da iskoriste tu energiju za zagrevanje. Vidljivo drhtanje, sklupčan položaj, ponavljano podizanje šapa samo su neki od simptoma koji pokazuju da je hladnoća negativno uticala na psa.